Поки що книга. Та книга. Десь мара. Скупо мають круг. Так скупо десь мара каже. Так за скупо десь мара каже. Скупо. Не мови, скупо. Так от, то не обична книга, розумієш? Так, так, добре, що є книга. Вам вольно тут, що є книга. Kako, od mene znaš bolje? Pa ljudi. A ne moj tviče, ja sam stručan za knjigu. Ti sad bolje znaš od mene. Ja se razumijem knjigu. Ja razumijem se bolje od mene. Ti bolje od mene znaš. Pa ne moj pričat, pa ja 20 godina stanem pored fakulteta i ti bolje od mene znaš. Pusti, ne moj. Čovjeka je nepregledna i nepresušna. On je nepobjediv, hrabar i ustrajan. On za svaku situaciju ima pravi odgovor i rješenje. Svugdje sam išao, nekad u hotele, nekad u prenoćišta. Svugdje sam išao. Žena bilo. Ma, buraz, da ti ne pričam. O ženama sam pravi majstor za stvari. To me neugodno da kažem. Ali vidite vi sad, na primjer, jedan mehančar. Dotirate auto i kažeš mu... Dotiraš auto i kažeš mu, evo ja radim, pokvarilo mi se auto i on kao, stvarno ja rekorde ne radim, ja radim, pijate, znaš. A pravi me Ančar, sve živo radi. Razumijete? Možda on sad ženama, pa ima 1000 ljudi, sad će upaliti auto, a treba ga znati ugasiti, tako i žen treba ugasiti. Po svijet sam išao 30 godina, imam ti avantura i doživlja. Mogu vas sad, na primjer, ispričati o ovome. Eto, o ti 1000 događaja, da ne kažem. Pretjerao sam, ali dosta je bilo. Došao sam na prenoćište i pitan, izvinite, poslali smo ovdje kaže da primate prenoćište i ja. Kaže, ova, gospođa kaže, je stvarno primam, ajde učite. I kaže, hoće se kupa, ja se okupam tamo. I sada idem u sobu, kaže, onda evo u kujini imaš ovdje, kaže, on imaš televiziju, hoćete večerat, ja konca u sebi pa plaću, isto moram ići dole, pa ću, jel, platu, rekao, mislim, u sve platu i tu večer. I stavila pred mene jedlo, jeo sam sve to. Kad buraz dolazi, njen čovjek, trenga, pijen, ništa ne znam. Ušao je unutra i kaže meni, pita nju, kaže, šta je, evo, to što je na prenoći, ta, oni jevo još u. Sad meni je ugodno da ja ostanem svijom u kujne, odjem u sobi i spavim. Kad evo ti nje dolazi u sobi u šlapotu, ja pa mi svinte, jeste trebali nešto, kaže, šta sam trebala, kaže, ono bi gura, i ona se skine u krevet. Ja je guran iz kreveta, izlazi Božija ženo, a čovjek vam tamo, kaže, lupače jedan, a ona, kaže, on kad zaspe, kaže, slobodno ga možeš iznijeti, nemaš problem, ništa. Ajde, rekao, sra, ona, znaš, panika, i ništa. Kad, poslije toga da ne pitam šta je, kako je, ona počeje vikat, kaže, evo ga, dolazi. Ja ovako počeo s otima, počeo skakat, ona mi ne da. Ja kaže, šta je ona, pa vidim, nema nikoga u sobi. Pa ko dolazi? A budalo, kaže orgazam. Hvala čavu muž. Nema na čemu, buraz, ja ti želim u 2001. da živiš i da se sve želje ostvari. Ustaj stvari muž. Eto, i hoću da kažem za četru, to vidi njoj 2001. djeci svoj mojoj Elviru i Viri Sejdići, njima svima želim da u 2001. budu sretni sa puno sreće i zdravlja. Hajde, živio, buraz. Živio. Dobro? Hoću. Dobar je, naš Fanija. U Njemačku dosta kamenja. Evo grunja za pola, Marke, drva, primuj.